Dobro veče. Nedelja, 20 časova. Vreme je za još jednu ispovest. Ovog puta čućete životnu priču talentovanog pevača koji se tokom svoje karijere borio sa mnogim preprekama i predrasudama. Poslednje dve godine povukao se iz medija, prestao da nastupa i otvorio svoju firmu. O čemu se radi i kako danas živi, reći će nam Igor Kostić. Dobro veče, dobro mi došao. Dobro veče, bolje te našo. Kako si? Odlično, hvala na pitanje ti. Super sam. Super sam. Evo, drago mi što si moj gost večeras i što ćemo pričati o mnogim temama. Kao što sam ti rekao, kad sam te pozvao, povod za gostovanje je negde tvoj novi biznis ili ti posao koji radiš evo već neko vreme, ali si nedavno otvorio firmu i boge mi koliko sam mogao da ispratim, to je počelo onako baš dobro. Dobro je krenulo. Hvala ti pre svega i meni je drago da sam gost kod tebe. Pratio sam emisiju, stvarno mislim da je, kvalitetna i želim ti ono bar jedno od 50 godina emisije. Pa jeste, eto, drago mi je da si to primetio. Generalno to, ja sam se u principu povukao iz javnosti davnih dana. Malo što sam više i prestao i da snijem i da budem i vjerojatno interesantan, a opet i kad sam interesantan izbjegavam da, pogotovo žuta štampa i to, apsolutno ne dajem nikakve izjave, znači prosto sam želeo da se povučem iz tog javnog života, s obzirom da više mi pevanje nije uopšte primaran posao, da kažem. 20 godina sam samo pevao i živeo od toga. Pre jedno 5-6 godina sam iz te audio produkcije koje sam se usputno bavio, počeo se bavim video produkcijom. I vrlo brzo mi je to da preraslo u primarni biznis, tako da sam pevanje polako stavljao po strani i evo zadnjih godinu, dve dana se to svelo da radim bukvalno samo iz ljubavi. Znači, ono, da radim možda 5-6 svirki u toku godine. Sljedeće što se desilo iz te videoprodukcije, odnosno tih kavera, mogu da kažem, koje sam prvo krenuo da radim, je da sam krenuo da radim spotove i onda vremenom sam došao na ideju da otvorim filmski studio. Tako da sad već otvorio sam firmu i to je već onako na nekom malo većem nivou, što se kaže, imam filmski studio svojio 300 kvadrata, imam svoju produkciju za razne potrebe korporativnih videa, spotova, reklama i tako dalje. I to je svema profesionalno. Vidio sam na sajtu, imate i veštačku kišu i temperatura, može da se rabi još. Da, studio nije samo za potrebe mog snimanja, studio se rentira za potrebe raznih produkcija. Tako da to je otprilike bila ideja da imam studio koji ću da koristim za moje potrebe, a i da mogu da garantiram. Tako da ima studije baš onako, da kažem, moderno opremljeni. Iskreno, mnogo truda je uloženo tu i rada da to sve bude, jer ja kad sam krenuo to nisam znao ništa o tim studijima. Međutim, radio sam na tome da se raspitam, jer nema puno studija takvih, tog tipa u gradu, da, što se kaže, probam da sve neke mane koje imaju drugi studiju otklonima, da neke stvari koje mogu ljudima da znače, tako sam dosta pričao s ljudima koji rade, znači gaferima, sa snimateljima, šta vam smeta u drugim studijima, šta mogu da uradim, a pravio sam, što se kaže, od temelja, ono, baš studio namenski. Nije neka bila građevina pa da je, kako to obično ide, pa prepravljaš, nego je baš onako namenski sve pravljeno da bude usklađeno za studiju, tako da evo za sad su stvarno klijenti koji dolaze da snimaju prezadovoljni, tako da eto, tek je, nema 5 meseci kako je otvoren studio, tako da nadam se da će tek da i sad reći radi lepo, a nadam se će raditi još bolje. Jesi kupio neki plac na kom se to... Ne, to je na mom placu gde živim, tu mi je i kuća i tako da ono što se kaže, kad me neko pita šta radiš, ništa, evo po dvorištu nešto tu čeprkam. Znači, ja uzem ranac sa kamerom i objektivima, siđem u dvorište dole u studio i kada recimo snimam spot. Tako da to je ono što... Upravo suprotnost od onoga, recimo, zašto sam i, da kažem, pobegao od tog pevačkog sveta. Tako je, jer je prenaporno, putuješ, ono, mlatiš se noću i sa pijanima i sve ostalo. Tako da mi sad prija skroz taj kontrast negde da ja sve radim faktički u dvorištu, u kući. I sad živiš, uživaš, ovako skrojio si život po svojoj meri. Pa, ispostavilo se da ja u principu nisam, ja sam ceo život ulagao i jurio, kao što svi pevači, jure hit, juriš tu neku karijeru, juriš to nešto, taj neki estradni život, to nešto, sad glupo je reći da postaneš zvezda, ali ti ako živiš od toga, ti možeš da naplatiš više samo ako si postigao neki javno primećen uspeh, a to je da imaš neki hit i nešto. I onda sam snimao, ulagao u to.
I ispostavilo se da sam bio na maltene na korak od toga i da mi nije to prošlo. I nekako sad to gledam više kao neki blagoslov. Definitivno, ja sada da mogu da biram da li bi voleo da sam napravio uspeh kao pevač ili ovako uspeh kao u ovome što se sad bavim, definitivno ovo. Znači, ne znam da li bi mi prijelo, pogotovo sad u ovim godinama i kad budem još stariji, da živim taj život. Težak je to život. Znači, ljudi to uvek gledaju, mislim, pevači znaju, ali kažem, mislim, na publiku. Oni to gledaju kao neku bajku. Nije to što je tako bajkovito, još te nije sjajno. Narod ne zna da je to ozbiljan biznis, a ne samo lepo pevanje. Pa manje više biznis, naporan. Znači, ljudi kao šta radi peva? Nije samo pevanje. Zato mnogi od njih i, nažalost, se krenu ili u alkohol, ili u drogu, ili krenu tim nekim, zato što je život takav težak i treba mnogo neko da bude mentalno i psihički jak, da može, da ishendlo je to da živi, recimo, neka normalan porodični život, da imaš ženu i decu i da vikendom odeš, otputuješ. Ja znam bukvalno možda jednog ili dva pevača koji to uspevaju da ishendluju na pravi način. Ovi ostali su svi nekako žive taj život koji meni, ja nikad ne bih živio. Znaš, da ne znam, da sam na točkovima, da sam, ne znam što kaže, gde je. I koji često nije realan. I apsolutno to, da. I si razmišljao o biznisu kad si bio mlađi? Ne sad o videoprodukciji to, nego ne dotrašiti lokal ili nešto? Da, uvijek sam razmišljao da ja sam u muzici faktički od malena. Znači, ja sam harmoniku počeo da sviram sa 7-8 godina, završio nižu muzičku, posle toga svirao u kulturničkom društvu, krenuo prvo da sviram posle harmonike aranžer, onda krenuo da pevam, tako da sam u muzici ceo život, ali uvek sam imao, i kad sam bio mladi sam imao planu, ok, audio produkcija mi je uvek bila primarna, i bio sam u fazonu, ne želim da sa 50 godina pevam, mi to bude jedini način da preživiš, znaš, nezgodno je, pogotovo kod nas, retko ko od tih pevača i plaća zdravstveno, socijalno, znači nemaš penziju, znači ti dok možeš da radiš, možeš. Slomiš nogu, umreš gladan. Ne možeš 2 mjeseca da radiš, ko će ti držati. Znači, mnogo je nezgodan taj posao. Tako da sam uvijek imao u planu, ok, nešto što mogu da sedim kući i da radim. Ja sam sa audioprodukcijom, kažem, bavio ranije. Ono što nije uopšte poznato, mada ja to stalno pominjem, kad je bila pesma od Adilova, Ne mogu bez tebe, ja to sam radio aranžman. I onda moje neke pesme, gomilo sam radio. Ti nisi ta, sam pisao tekst i ne znam. Znači, uvijek sam tu ja negdje bio u toj audioprodukciji, ali mi je živeo sam od pevanja. Nemo kažem, to su sve bile smešne pare koje sam ja zarađivao od te audioprodukcije i uopšte od komponovanja svega. Tako da, ali mi je uvijek bio plan negdje. I tako je krenulo to kada sam se preselio u kući na sprat gdje sam izrenovirao. Tu sam napravio jedan ćošak gdje mi je bio studio, audio studio. I tu smo onda krenuli, Miloš Odvanović, recimo, to on je baš njega uvijek pomenem, pošto smo i prijatelji, on je inicirao uopšte to moje pokretanje te videoprodukcije i kavera. Mi smo snimali tu audio kavere i onda sam ja kupio iz hobija neku kameru prvu koju sam uzeo, bukvalno da se igram, da se zanimam s njom. Pre toga sam se snimao nešto kao telefonom, jedan drugak, ma ne možeš telefonom, mora kamera, tamo vamo, i tu kupim prvu kameru. I Miloš Odanović je taj koji je onu prepoznatljivu pozadinu moju, koja je u stvari dnevna soba, gde meni stoji televizor, gde je polica sa zvučnicima, ne znam, to je, znači, nije ušte pravljeno da bude studio. I on kaže, ajde ovdje ću da sedem sve na pod, dole uzu gitaru, snimi me ovdje. I onda posle se ispostavio da je to odlična ideja da se tu radite. Tako je nastala ideja koja je posle proizvela 300 kavera na toj pozadini. Tako da, eto, on je bio Talija. On je bio Talija i skroz spontano je to. I evo sad je on prvi snimio, samo što još nije izbacio. On je malo ovako specifičan. Prvi kaver u novom studiju je on snimio. To smo rekli, ajde da bude Talija za novi studio, da prvo njega snimi. Tako da. Sad si mi rekao mnogo tema, ali ja imam iz početka. Jesi uplaćivao penzijono možda dok si pevao? Ne, ja bukvalno imam 2 godine radnog staža od kad sam film otvorio. To je onako malo... Registrovao si to? Da, to je malo onako neozbiljno s moje strane, ali znaš kako, dok si mlad ne može teško ćeš nekoga ko fino zarađuje, lepo živi, ali opet nisu to sad neke pare, ti možeš sad kažeš, evo sad ću ja da plaćam penzijono, ne znam, 300 evra mesečno. Uvek ti treba za nešto preče nego za nešto što će ti treba za 40 godina. Tako da, kao što kažem, mnogi muzičari, sad već možda u zadnje vreme veći deo i plaća, ali pre 20 godina niko nije plaćao. A kad si shvatio da je muzika biznis, a ne samo idemo, pevamo, radimo? Pa, jako kasno. Kao što mnogi i danas ne shvataju kad kaže, znaš, napravit će karijeru, dobro peva. Apsolutno je
taj biznis deo mnogo bitniji od svakog talenta i od svega ostalog. Da. Primer nam je estrada gdje imaš gomilu velikih, ne zvezda, nego ljudi koji mnogo zarađuju, nemaju pojma da pevaju. Tako da to je... Danas ih je da. Dosta. Sad opet ne pričamo o ovom nekom modernom pravcu gdje je to autotune, to je već nešto drugo, ali pričamo da. Baš pevanju gdje ljudi nemaju pojma pevaju, a probili su se kao pevači i zarađuju mnogo više nego neko ko bi stvarno što se tiče pevanja zasluživao. Ali opet, i to je, ja kažem, i tim ljudima, šta je tu, na šta ljudi kad misle da krenu da pevaju, misle šta kad može on, vidiš, nema pojma da peva, ali on ima nešto drugo, druže. Ti ako ne, možeš ti da ne znaš da pevaš, ali moraš da imaš nešto drugo, moraš da imaš nešto što će narodu da se svidi, moraš da budeš sposoban za biznis, moraš da budeš sposoban da prepoznaš pesmu, kako da uradiš spot, kako... Znači, to je biznis. I onda možeš da ne znaš da pevaš ili da tek tako znaš da pevaš. Nije sad, to ljude zavarava, sad svako ko ne zna peva može da bude, ne može. Znači, kao što je nekome talenat da ume da peva, tako moraš da imaš neki drugi talenat za biznis. Da. I ima dosta ljudi koji, ja opet njima skidam kapu za to što su uspeli, ali ne mogu da kažem da su pevači, mislim, zna se. Nisu, da, znamo da nisu. Ali li za sebe imaju ljude ili su u glavi? Sposobni su, jednostavno su sposobni za to, kao što, ne znam, ali tako je i u drugim biznisima. Ne mora da znači da je, ne znam, Milka najbolja čokolada, možda ima bolja čokolada, ali ona je napravila najbolji posao. Da. Znaš, i ona je skupa, možda neka jeftinija čokolada lepša, lupam. Dao sam sad primjer. Tako u svakom poslu, ne znam, fudbaleri, možda neko dobro igra fudbala, ne uspe da se probije. Tako da u svakom poslu i svemu ima tog faktora nekog i sreće i tog biznis znanja, da kažem, a ne samo talenta. Kažu ljudi koji su imali teško djetinjstvo i koji su negdje živjeli u nemaštini, kasnije izrastu u ozbiljne biznismene i uglavnom je to negdje paralela. Kako si ti imao djetinjstvo? Pa ja sam odrastao u siromaštvu, ono se kaže. Mislim, to je neko vrijeme kad je ono bilo teško, šta, ja sam 80. godište, 80. 90. ratovi, znaš, nemam toliko godina, imam tri rata. Tako da, definitivno je bilo baš siromaštvo. Ali sad, koliko je to bitno da neko posle toga napravi biznis, mislim da nije toliko presudno, ali s druge strane, čovjek nauči da ceni više neke stvari. Znaš, kad ti... Mnogo je teško detetu koje je odraslo u izobilju da nauči da ceni taj dinar koji zaradi, ne znam, jako mu pada sve sa neba. Ja sam u svoje 18. 19. godine se već sam izdržavao, već sa 22 godine sam dobio prvu ćerku, izdržavao i nju. Znaš, tako da prosto vrlo mlad sam morao da naučim da, da, da funkcionišem, da kažeš taj finansijski deo što ljudi često ne znaju, pogotovo pevači. Zamisli, neko sa 18, ja imao sam sreće možda što nisam počeo sa 18 da zarađujem kao što sad se desi neko sa 18-19 godina, lupam Zvezda Granda i krene i zarađuje, lupam, 30.000 evra mjesečno. Kako onda da zna, još gore ako je došao iz nemaštine. Da, sad jedno ima toliko. Gladanje, kako on sada da nauči da pametno kroz život, da razmišlja, prvo to nije, možda ne bude večno, daj da uložim nešto pametno, nešto je sigurnije, nešto... Teško ljudi shvataju, ti kad dostigneš vrh u tom estradnom svetu priča. Niko ne shvata da je mnogo lakše doći do vrha nego ostati negde, ne na vrhu, nego negde na nekoj... Znaš, koliko si imao pevača koji je imalo jedan hit? Možda ih navoriš milion. Mnogo, a koliko imaš koji traju godinama? Jako malo. Znaš, onda ljudi uđe im voda u uši i onda ima hit i on misli, to je to, završio sve u životu. I to traje godinu, dve i ne preduzme ništa po tom pitanju da tu ostane, jer misli, to je to, rešio sve u životu. I onda samo puf i posle ga nema nigde. Mislim da njima najgore. Upravo to. To je najgore što bolje je da ti se desi da nikad ne dostigneš, nego da uvijek budeš na nekoj sredini, nego da dotakneš ti poslije kad dotakneš taj vrh, tebi je sve poslije toga dno. Jest. Čak i da znaš, jako je teško to psihički, da opet kažem, mora neko da bude jako psihički i stabilan i jak da bi mogao da se nosi sa tim. Jesi ti bio svestan nemaštine u kojoj si živeo? Situacija u zemlji generalno, inflacije? Znaš šta, ne, zato što tad ja oko sebe nisam imao nikoga koji je imao. Realno, mislim, tad je bila nemaština svuda oko nas. I to je nemaština tipa da, ne znam, ja recimo nisam imao televizor. Tad recimo su možda svi imali, ja nisam imao televizor sa lupom u osnovnoj školi. Ne znam, fiksni telefon nismo imali, koristili smo od komšije i što. Ali ne je to nekako bilo tad, što ja znam, nekako to bilo normalno. Nije, znaš, sada da neko živi takav život, to bi baš bilo, osjećao bi se dete neko, razumije.
Jer danas deca, šta ono, svako dete danas ima mobilni telefon koji vredi minimum 300-500 hiljada evra. Znaš, tad nisi mogao da imaš patike od 100 evra, a ne, znaš. Tako da mislim da je tad to nije bilo toliko strašno koliko bi sad bilo strašno. Ali, šta znam, ja kažem, možda je to, sad iz ovog ugla mi je možda drago što je tako, što sam prošao i taj put, da. Taj deo života koji ono, ostavlja neko iskustvo. Svaka ružna ili lepa stvar koja ti desi treba da ti bude neko iskustvo i neka škola za dalje da iz toga izvuče nešto pametno. Tako je. Jesi jedinac? Imam brata, polubrata po majici koji je mlađi od mene 14 godina. Ali da kažem, do 14. godine sam bio jedinac, tako da možda se kaže da sam odrastao kao jedinac. Zanimljivo, da tvoji roditelji se razveli kad si ti bio osnovna škola? Pa da, tako nešto, treći, četvrti razred. Kako si doživeo taj period? Pa nešto, bio sam jako mali da se sećam. Pa jesam, sećam se ja tog perioda, ali mislim da nije toliko traumatično kao što znaju razvodi da budu za decu, ali opet verovatno je, se ja sad možda i ne sećam, ali verovatno je ostavilo neke tragove, možda neke. Jeste sigurno, mislim. Je li uticao to na tvoj ljubavni život, s obzirom da si ti razveden i da imaš... Moguće. Nisi ni ženio. Moguće, to je ono što kaže, znaš, kad odrasteš uz tako nešto, to postane posle i normalno, znaš. Moji stavovi, generalno ka braku, ja se nijednom nisam venčao. To ne znam da li, ja imam dve ćerke iz dve vanbračne zajednice. Znači, nisu ono iz veze, nego iz vanbračne zajednice. Znači, živeo sam sa jednom i sa drugom devojkom, ženom. Tako da, ali negde ne verujem u brak kao u smislu, ne verujem u brak iz razloga zato što šta je brak? Brak je neko osmislio da ti nešto potpišeš i da kao moraš toga da se, da ti zakon uređuje u stvari kako ti hoćeš da živiš. Nekako u to ne verujem. Znači ti ako se s nekim slažeš, ako ti s nekim lepo ti s njime provedeš ceo život, ne treba ti nikakav potpis, nikakva država, ti ne treba da ti ona to uređuje. Tako? Da, ako se s nekim ne slažeš, svakako opet postoji taj razvod i ti se razvedeš. Znači, apsolutno, čemu onda, koja je poenta tog braka? Više je kao rešavanje tih nekih, da kažeš, pravnih stvari koje se apsolutno rešavaju i vanbračnom zajednicom. Znači, ja sam imao oba puta raskid vanbračne zajednice koji se isto tretira kao razvod. Isto se kao starateljstvo nad detetom, podela imovine, sve je potpuno isto. Znači, razlika je samo da li si potpisao, nisi potpisao i da li imaš onu taksu za razvod ili nemaš. Tako da, kako imovinu se delio? Ne, nisam, ali hoću da kažem, vanbračna zajednica apsolutno isto tretira kao bračno. Pričaš o procesu, da. Isto, znači nema nikakve razlike. Dobro, voliš tu slobodu? Ne radi se o slobodi. Ja ne volim slobodu kada sam u vezi. Ne trebam, ja ne vapim za slobodom ako sam u vezi, ako mi je lepo, ako sam zaljubljen, ako je to ljubav, apsolutno nije poenta u slobodi. Ali ako stvari počnu da ne funkcionišu, ispostavi se da je sloboda lepša, uvek je lepše živjeti s nekim. Uvijek je ljubav lepša. Da. Ali kad krenu problemi, ako se ispostavi da nije, onda okej, onda idemo svako svojim putem. Zašto se vezati sa nekim i trpeti nešto što ne valja ceo život ili 10 godina, nebitno. Ako nešto ne valja, ako valja, naravno, treba da traje ceo život. Tako je, ali, dobar ti je stav, da. Da. Jel pamtiš neki težak raskid kad si bio mlađi? Pa bilo je, šta ja znam. Ja sam generalno emotivne prirode. Znači, jel? Tako da, ne bi rekao to. Pa da. Bar ne izgledaš tako. Da. I ceo život sam ja bio u dugim vezama. I van ovih vanbračnih zajednica sam uvijek bio u vezama od 2-3-5 godina. Tako da ja sam neko ko ne vapi za slobodom u tom smislu. Znači, ja raskinem dugu vezu, budem 6 mjeseci sam i uđem u drugu vezu. Tako da definitivno nisam neko ko me više prija sloboda, pa kao zbog toga izlazi iz veze. Nego prosto sam ono kad, dok nam je lepo, onda daj da nam bude lepo, kad nam više nije lepo. Ajde, onda da tražimo nešto drugo lepo. Mislim, to malo zvuči surovo kad sad kažeš, ali prosto ispostavilo se da je to, bitno je da čovjek bude srećan. Šta je point? Nije ni materijalna stvar na kraju. Znaš kako ja gledam prosto i jednostavno na život? Kako sad možda kažeš da je neko uspeo u životu, da je lepo živio, a neko drugi nije uspeo u životu, nije lepo živio? Da li zato što je, ne znam, ima petoro dece ili nema, da li zato što ima puno para ili nije imao puno para, ne, nego koliko je na kraju izlučio hormona sreće u toku života, da li je bio nasmejan, da li je bio srećan. To možda bude i neko ko je bio siromah, ali je ceo život bio srećan, bio zadovoljan svojim životom. Tako da to je na kraju ono i svi, smatram da svi mi treba težimo da nam, ako nam nešto smete, ako nam nešto stvara nervozu ili neki stres, onda treba se skloniti od toga. Znači treba ići prosto jednostavno, a sitnice čine
život lepim, to svi znamo. Jeste. Ko misli da je to materijalno, onda je u teškoj zapluci. Da. A nije sreće para, puna vreća. To znaju oni koji imaju, to je čuveni stih onako je generalno. Jako mlad si postao roditelj, sa 21 godina. Sa 22, tačnije. 22. Tako je. Ta ćerka sada ima 21 godinu. Da, se ljuti kad kažem 22, ali puni uskoro 22. Pa jeste, nekako, ne znam, ja sam, valjda i opet kažem, i finansijski sam tad bio zreo, ja sam već uveliko 2-3 godine radio i u to vreme, to je opet i dalje bilo vreme krize, ali su tada muzičari zarađivali mnogo. Znači, meni je tada dnevnica na veče bila veća nego moje Kevi plata mesečno. To je ono kad su bile plate 5 maraka, 10 da, maraka i ne znam ja. A meni je bila 20-30 maraka, dnevnica plus bakšiš, mislim, to su bile tada velike ove pare. Tako da sam ja bio, da kažem, i emotivno i životno zreo. Bio tada u vezi, bila ljubav. Želeo si dete ili se desilo? Pa i želeli smo dete. Nije da sad kažem da se slučajno, baš apsolutno slučajno desilo, ali nismo planirali konkretno da zatrudni. Ali eto, ono, desilo se i prihvatili smo to kao želeli. Ono, nije se desilo sad ono kao iz vedra neba. I čime se bavila bivša? Nije, ono je, apsolutno nema veze sa estradom, sa pevanjem i to. Znači, radi neke ono, apsolutno... Je li prijao taj hajp tada? Ti nisi sad bio poznat javnosti, ali si bio na splavovima koji su bili poznati. Pa znaš kako, uvek su pevači, muzičari uopšte interesantni, da kažem, devojkama i obrnuto. Pevačice su uvek interesantni. Nekako, znaš ti, kad iziš u klub, uvek si koncentrisan ka toj bini, odatle ti stiže sva zabava i onda, znaš, tako da, šta da vam nego kažem, uvek je to bilo, i bez obzira da li si javna ličnost ili nisi, uvek si interesantan, da kažem, tom suprotnom polu. Jeste. Dobro, ceo život si u muzici i 10 godina si bio u jednom kudu, svirao si harmoniku. Jeste. Po čemu pamtiš taj period? Samo si išao na turneje nekada? Pa turneje, pa ne, kud je fenomenalna stvar. Ja opet kažem, eto, to je jedno iskustvo koje mislim da je jako vredno da proživi neko dok je mlad. Ja sam u kud možda sa već sa 14-15 godina, možda i do tamo, do 24-5 sam svirao u kudu. Proputao pola Evrope, što tad u to vreme krize i svega ne bi mogao nikako, verovatno, mislim, da ti sad putuješ, ne znam, bili smo na Kipru, bili smo u Poljskoj, bili po Grčkoj 100 puta, ne znam, baš smo dosta putovali, znaš, i pritom je to najlepše moguće putovanje, putuješ sa mladim ljudima koji su imaju isto interesovanje, muzika, ono, znaš, stvarno je jedno lepo iskustvo. A s druge strane, jedna ozbiljna, to sviranje u kudu, je jedna ozbiljna muzička škola koju nažalost, da su mnogi muzičari prošli, drugačije bi razmišljali. Ti tu naučiš neke stvari koje, znaš, naučiš da sviraš sa orkestrom. Ne, to recimo, ja, meni smeta kod mnogih muzičara danas koji stvarno imaju talente sve, ali džabe tebi ako ti umeš da sviraš i kidaš, ali nisi celina. To ti je kao fudbaler koji igra ekstra, ali ne zna da doda loptu, nego trči, hoće sve sam. Znači, to ti je totalno onda, a većina muzičara danas tako, znaš, koji imaju talent i oni misle, lupam, sad dođe harmonikaš i pojača se i je glasniji od celog benda i ono, ne, ti treba si deo benda, znaš, to je neko iskustvo, recimo, koje sam ja na kudu, neka kultura sviranja, kultura uopšte muzike, da znaš kako da se, šta je u stvari muzika, znači, muzika je jedna celina, ne može jedna osoba da bude muzika, ne može pevaš samo da izađe da peva, mora neko da prati iza, znaš, tako da, to sam naučio u kudu, recimo. To je zanimljivo. Negde o tebi se ne zna toliko kada je reč o toj muzičkoj karijeri. Znam tvoje pesme, imaš da kažem par poznatih pesama, hitova, hitića, kako ćemo ih nazvati već, ali o tom muzičkom putu i svemu tome što se dešavalo pre nego što si stupio na scenu se ne zna toliko. To sam ja, mislim, ja kriv. Opet, to se desilo iz razloga zato što sam ja, ako ti se vjerojatno sećaš, pre nego što smo snimili Grudi od betona, Mine i ja, pre nego što smo se upoznali, mi smo se upoznali tako što je ona mene pitala da ja budem u nekom njenom spotu. I onda je moje prvo javno veće, ja sam pre toga puštali se moje pesme na radio, ali sve to bilo onako moj neki pokušaj, onako, jako je teško bilo izboriti se. A prvo veliko javno pojavljivanje i po žutoj štampi i po medijima je bilo kad sam se pojavio u tom spotu. Još jedno niz. Tako je, i tu sam se pojavio kao maneken. Znaš, i onda sad ljudi, ja sam godinama i dan danas ispravljam krivu drinu da ja nisam tad počeo da pevam. Ja sam pevao 10 godina pre toga. Znaš, ali jako je teško da ti ljudima objasniš, nikad nisu čuli za tebe, ti se pojavio kao maneken i onda posle toga vide da pevaš. I kažu, aha, ovaj maneken peva.
I to je na neki način sam ja sam sebi napravio problem da sam posle morao godinama da objašnjam da ja nisam manekin koji peva, nego pevač koji je se pojavio u jednom spotu. Znaš, tako da eto, i niz nekih... To je bilo tako vreme. Danas bi to bilo vrlo super, vjerojatno bi to bilo cijeno. Danas svi radi, sad danas svi počnu da pevaju, zašto to način da naplate svoju popularnost. Ali, hoću kažem, mene je to uvek bolelo i smetalo mi zato što onda pada u vodu nešto što ja stvarno nisam počeo pevam kao tamo neki, znaš, zato što je to kao što danas to rade, lupam, ode u zadrugu, onda posle toga počne peva, da bi, znaš, a nikad pre toga nije peo i ni ne zna da peva. Da, ja sam neko ko se bavi muzikom ceo život. Tako da, opet kažem, to sam ja kriv i gomilu nekih pogrešnih. Ali opet kažem, možda je to sve bilo tako zato što mi nije bilo suđeno i nije trebalo da uspem u tom svetu. Zato što se tu ne bi snašao, zato što ne bi bio, ne znam kako te objasnim, ja da sam postao najveća zvezda u Srbiji, da sam imao ne znam kakve hitove. Ja bih se vjerojatno probudio jednog jutra i rekao, ceo život sam ovo želeo, u stvari sam se shvatio da ovo ne želim. Meni ovo ne treba. Ja ovo mene uživam. Ne znam da me razumiješ. Znači, prosto... Dobro, potrebno je proces da prođeš, da vidiš pravu sliku svega. Da. Zato sam i pravio te neke pogrešne poteze, zato što, znaš, sve da zarad tog nekog cilja, sve zarad te neke popularnosti, zarad nekog hita, pa ne znam, zovu novinari iz žute štampe, pa kao je, ajde napišem ovo, jer to isti, nije istina, ajde napišite. I gomila nekih stvari se pisao i tu sam bukvalno sebe ono, izblatio sam, uz moju, ne sam, novinari su me blatili uz moju ono odobrenje, moje odobrenje, kao slobodno. Znači, sam bio fazonu, znaš ono kad kažu, nije bitno šta se piše, bitno se piše. I to me, ta rečenica me, a to sam naučio... I danas ima takvih pevača. To sam naučio od njih i mislio da je to ispravno. I zato sad, ono, kažem, to je ta najveća glupost. Znaš. Dobro, ali ti si pevao, i koliko ja znam, i po nekim malim kafićima, pod šatorima. Pevao sam svuda. Na vašarima. Pa ne mogu sad se sjetim konkretno na vašarima, ali pod šatorom sam radio. Kad si počinjao? Da, mislim šator, na šta ste, nije to sad šator. Ljudi zamišljaju, ono, šatori su sada kao luksuzne sale, razumiješ. Radio sam vlašku svadbu, 1000 ljudi pod šatorom. To je šator sa dijamantskim lusterima i ne znam ni ja, znaš. Tako da, imao sam stvarno, imam što se tiče toga, bogato iskustvo to neko muzičko koje mislim da je bitno svakom pevaču da prođe. Znaš, vlaška svadba, sad mi je to zanimljivo. Da. Jesi pevao više tih... Ne, ja sam pevao taj moderni blok. Nisam pevao, bilo naravno bend koji je svirao i to veliki poznati bend je bio, ne se sjetim ko je bio harmonikaš. Ali oni su svirali ceo dan, ja sam svirao ono uveče od 9 do 11, 12, kao taj za mlađe taj blok, ali u istom tom šatoru. A mnogo im kažu da je to zanimljivo, te vlaške svadbe, romske svadbe i tako dalje, da ima to... Pa mislim zanimljivo, pa to je, tu dođe onda, to je bio šator za 1000 ljudi i još 2500 bilo ispred. To je, pa bukvalno, da. Tako da, zanimljivo je ko nikad nije vidio to, vratno bi bilo zanimljivo da vidi. Da, dobro. I kako zove prva pesma koju si objavio? Pa prva pesma ikada koju sam objavio je Sve se desilo za tren. To mi je radio Nino Ademović, otac od Alena Ademovića. I njegova majka Jasmina pisala tekst. To je bilo 2002. godine, kad mi se rodila ćerka. Te godine sam izbacio... Te godine sam bio i u vojsci, te godine mi se rodilo dete, te godine sam izbacio prvu pesmu. Turbulentna godina. Kako si stigao sad? Gde si bio u vojsci? Pa imao sam sreće, mislim sreće. Bio sam, prvo sam bio u kasarni vojne policije, gde sam zalutao, tako što sam se pravio pametan, pa tamo radio po 100 zgibova i ne znam ja, i onda me prebacio u vojnu policiju. I onda tu onako nagrabio sam baš prilično tih 2,5 mjeseca dok sam bio u kasarni, jer obuka je katastrofa, tu zaradim tešku upalu pluća i ne znam ja, ne bi to sada, ne dajem u tom delu. I onda posle toga uspe... Čekaj, kakva obuka? Obuka vojne policije u vojsci, mislim to. Sad se to, vidim da će da vrate vojsku, pa to se godinama već zaboravilo. Vojska je jedan ozbiljan stres. S jedne strane pozitivno mentalno iskustvo, ali fizički te neko urniše. Znači ono, ja sam sa temperaturom morao da idem na marš od 20 km sa punom ratnom opremom. On je svestio sam se pa u nesvest zašto sam imao temperaturu, jer poručnik taj dan je rekao nema poštede danas. Ono kao, ovaj se javio, boli ga nokat na prstu, ja imam temperaturu, kaže nema poštede, svi idete. I ja ono krenem i na kraju zaglavim na VMA sa upalom pluća i ne znam ja. Ali ću kažem, to je opet neko psihički pozitivno iskustvo, ali recimo danas imam i dan danas asmu, verovatno zbog toga. Tako da, ono što je rekao Đorđe Balašević, imam hroničnu upalu zgloba iz vojske. Imam hroničnu upalu pluća. Tako da, i onda posle toga sam, našli smo neku vezu, Ćale, uspio da nađe vezu, da pređem u dom vojske kao muzičar i onda sam posle je bilo lagano. Posle je to sve bilo okej, u domu vojske uživaš. U odnosu na vojnu policiju koja je ono...
A kad si objavio prvu pesmu, bi si imao promociju, je li to krenulo nekako odmah, te novine? To je bilo, ja sam objavio tu pesmu i onda je bilo, puštala se na radiju i to sam nešto morao da juri. Veze, da plaćam neku reklamu, znači to je sve bilo onako baš teško. Pogotovo kad, znaš, ti sad radiš lupom za 50-100 maraka, tad su još uvijek marke bila 2002. I onda treba platiš radiju 1000 maraka da tom pušta. Znaš, to je baš bilo onako, ali imao sam tu pomoć Ćale tu dosta. Ćale u stvari mene i gurao, on mi je kupio prvu harmoniku. On je imao neostvarnu želju da bude muzičar. I onda me on negde forsirao na muziku, ali definitivno je muzika moja ljubav. Znači nije ono na silu, znaš, da imaš ti dete da nateraš ako ono to ne želi. Ali on me forsirao i on me pomagao. On mi je kupio prvu harmoniku, kupio prvu klavijaturu. Definitivno bez toga, u toj nemaštini klavijatura prva koja je koštala 2000 maraka, mislim, to je bila... I ukradu mi je posle par meseci mi je ukradu iz auta. To je tek priča. Pa je pojavljamo se klinac. Zaključu, ali šta je problem da se obija leko. Tad sam ozio leka nekog i krenuo posle svirke, spakovao sve u auto i otišao kod kolege koji pevaju u kafiću nekom tu blizu. I ušao bukvalno na 15 minuta. Međutim, bilo je tipo, vratno me neko pratio, znao. Ja klinac bio, šta ima, 20 godina. I ja se vratim, sednem u auto, odem kući, te kući vidim na zadnjem sedištu. Još ja razmišljam, ja zaboravio sam klavijaturu. I ja tamo ispostavio se da su ukrali. Sreća, popet imao sam neke prijatelje iz tog sveta. Prijatelje, ljudi koji su dolazili tu u kafić i uspjeli su da mi nađu klavijaturu za 500 maraka, su mi je vratili. Što je opet spas? Da otplatiš kao? Pa naravno. Ali vidi, to je naš kakva usluga. Morao bi da ih platim ponovo 2000. Ovako sam svoju klavijaturu platio 500. Čekaj, jesi zakačio ti to vreme, 90-ih kriminala i to? 90. godine su bile baš... Ne toliko, baš 90. Ja sam počeo 98. 9. da radim, taj već bio kraj. Prolazilo, aha. Ali zakačio sam recimo Zemunski klan i to kad je Vlado. Čak sam pevao na jednoj laguni, oni su bili upali na drugu lagunu. Tako da bilo je toga. Mislim, 1000 puta sam bio prisutan kad su pucanja neka i kad su... Šta radiš u toj situaciji? Pa šta radiš? Mislim, pogotovo kad si klinac, mislim, to deluje onako... Nisam srećom prisustvovao nikakvom ubistvu, nešto bilo je to. Ili pucanje u zid ili u vazduh ili ne znam, ili... tuče, svađe sa vađenjem pištolja i to, ali nikad nije bilo nešto baš toliko traumatično da možda ostavi posljedice. Mislim, kad imaš 20 godina i vidiš da neko ubije, vjerojatno to nije baš dobro za psihu. Ali bilo je to vreme neko ludo, da kažem, kad sam... Mislim, i sad je, samo je malo drugačije, ali uvijek ima to. Ne može da se meri baš ono i ovo vreme? Pa ne može da se meri, ali znaš kako... I sad imaš ludo vreme u smislu da sad, tad se nekako i znalo ko je. Tebi kad dođe neko u lokal, ti znaš ko je, šta je. Sad imaš klinca, evo ti klinci 15-16 godina se bodu noževima, razumeš? Znači sad je možda je to i gore. Da, ne, znaš, ne znam, uvek ima toga. I zato je taj posao i, ono da kažem, i strasan, i strašan, i stresan. Znaš, ti sad ideš pevaš. To sam ja shvatio u stvari pre 5-6 godina kada... Zašto sam shvatio treba da prestane da pevam, jer ja već sad, koliko sam tada imao, 30, skoro 40 godina, i dođe klinac 17 godina i krivi mi se u facu, hoće se bije sam. Zato što mu nisam otpeo pesmu. I ja dolazim u situaciju da treba da ga mlatnem, razumiješ? Da. Treba se bijem sa decom 17 godina po klubovima. Stvarno mi to ne treba. A ne možeš se, sad se dođe ti, iz čista mira dođe klinac i hoće kao pretiti, hoće te bije, znaš. Baš je onako posao bez veze. Koliko se izvukao iz tih poroka? Vratno ti je bilo pred očima i taj... Pa nisam imao poroke nikad. Alkohol sam uvijek umereno... Da, ja sam pogrešno postavio pitanje. Kako si uspeo da prosto izbegneš? Da, da. Pazi, to je dobro pitanje. Ja sam recimo imao situaciju sa 20 godina sam svirao u nekom klubu. To je klub kao što su sad ovi afteri, što se kaže, gde ljudi dolaze u 4-5 ujutru i ostaju do 9, 12, ne znam. Gde sam imao ono... situaciju da čovjek daje, bakšiš, daje i kad nema više, izlači mi crtu na klavijaturi. Kao je, nemam više, evo. Ja ono, mislim, klinac 20 godina, znaš kad vidiš, zgroziš se naravno i to, ali, već ti kažem, bilo mi je bukvalno nuđeno na tacu, što se kaže, znaš. Pritom, taj takav život da ti ne spavaš, nego mora da budiš budan do 12 popodne, to je ono što ti kažem, verovatno neko ko je malo labilniji, lako sklizne u to, znaš. Još zarađuješ puno para, imaš naporan život. To je uslov da ti možeš da platiš to da počne da se drogiraš. I tako najčešće počinju pevači da se drogiraju. Tako da eto, ja nisam, valjda je to opet do nekog karaktera. Ja recimo cigaru, rekao životu, nisam zapalio.
Znaš, alkohol pijem koliko mi prija da pijem. Znači, mogu da popijem sad. Znaš, nema ono kad kaže ja popijem dve, ne mogu stane posle. Ne mogu popijem dve, mogu pet. Mogu, ako vozim, znam da popiću dve i to je to. Ako ne vozim, onda popijem pet. Ali, da, znaš, imam neku granicu tu. To je vjerojatno do nekog karaktera, ne znam. Je li istina ti je Miša Laguna preuzeo posao na Laguna? Da, to sam da ispričao jednom prilikom. Nije preuzeo, naravno, nego jedan moj kolega koji mi je dobar prijatelj je ostao da me menja. Sam radio na Laguni dve, tri godine i leti odem na odmor, naravno, sa porodicom na more i dve nedelje nađem zamenu jednog mog prijatelja da me menja. Ja dođem dole na more i posle dva, tri dana vidim tog kolegu što sam ga ostavio i on kaže... Šta si ti ovdje, čuče, koliko... Ne brini, kao našo sam ja zamjeno sve ovo. Međutim, ispostavio se tad Miša došao kao zamjena. Miša je tad bio, mislim, tu negdje godište, malo je mlađi od mene. Tad nije bio Laguna. Ali nije, naravno, da. Ali je mi, dečko, ono, kida kako svira, kida kako peva. Još je pritom, mislim, da je bio i niži sa cenom. I ove gazde kao, je, super, ajde, ja se vratim i gazde, moramo da razgovaramo. Miša ostane tu posle 10 godina i ovaj tako postane Miša Laguna. Tu se proslavio. Da, da. Dobro, evo kada je reč o toj ceni, jesi uspio da naplatiš da dođeš do tog ranga zvezda? Barim kad si izbacio to Grudi od betona i ti nisi tamo. Ne, Grudi od betona nije se ništa desilo. Došla je duetska pesma, tu su ljudi kao čuli, ovo, vamo, tamo. E, sa ti nisi ta sam uspio malo da odskočim. I ja sam, recimo, u Tini si ta toliko verovao da sam mislio da je to, da je to mega hit, da tu nema greške, da, znaš, sve se nekako poklopilo i bio sam prisutan u medijima i odradio promociju. Jeste bila hit? Bila je hitić, ono što, kao što si malo prije rekao, ali nije dovoljna hit. Znaš, kad je pesma, ljudi kao, kako se meri dalje nešto hit ili nije? Evo, ja ću ti kažem kako se meri. Odemo večeras mi u pet klubova, ako je čujemo u svih pet klubova triput, to je mega hit. Uh-huh. Ako je čuješ u jednom ili u dva, ili ne, to je onda hitić. Nije mega hit. Uh-huh. Pričamo o mega hitu kao što je Tebi moja mazo, kao što je Usne boje vina, kao što je Lepše od noći, kao što je sada ove novije da ne pomijem. To su mega hitovi koji su podigli ljude iz, ono, da kaže, sa dna u nebes. Znači, to je mega hit. I ja sam bio ubeđen da je Ti nisi ta tog ranga hit. Pevali su nju bendovi, svirala se po klubovima, ali je sve to onako nedovoljno da meni napravi odskočnu dasku, da ja mogu da podignem cijenu, šta je poenta, kako se vratimo, to je opet biznis. Znači, ako ja sam tad pevao lupam za 200 evra, a treba da uložiš, Grudi od betona su koštale 15.000 evra, pesma ispod. Ti nisi taj koštala 10, recimo, ceo projekat. I sad ti ako radiš za 200 evra, ti nema što da platiš. Treba na čega živiš, kako, šta treba radiš godinu dana, da ne jedeš da bi uložio u pesmu. Nema logike. Ja sam uvijek to Ćale mi pomagao i ne znam, uvijek sam nekako pozemljivo se i ulagao to. Uh-huh. E sad ti poenta je da podigneš cenu na 2000 da bi mogao sljedeću pesmu opet uložiš 10 i da to onda krene. Ali ja nisam uspio podignem cenu. Meni cena najviše otišla lupom možda na 700-800 evra. To je plafon u ono, posle Ti nisi ta. Tako da, ali opet tržište diktira cenu. Nije to da ja sad nisam kao, uh-huh, nego prosto nisam dovoljno pravio posao gazdama klubova. Jer nije pesma dovoljno bila hit. Da je pesma bila mega hit, oni bi mogli prodati 1000 karata, ja bi mogao da uzmem tad u to vrijeme 3000 evra. I onda bi lakše mogao da nastavim dalje. Međutim, ja se posle Ti nisi ta baš razočarao. I onda prosto to posle što sam snimao, ni u jednu pesmu nisam posle verovao više. Znaš. Mm-hmm. Kad nije Ti nisi ta prošla da bude mega hit, posle ovo drugo sve je bilo. Tako da sam posle vremena ono sve manje i manje snimao i polako se već... Veraš ove priče o organizovane kampanje protiv nekoga ili ako se neko pojavi pa čekaj da ga sklonimo dok još nije odjeknuo jer ima potencijal, možda da zauzme mjesto nečije. I jesi verovao u to? Ne verujem u tom smislu, možda je bilo situacija. Mislim da to nije praksa, ali je praksa da neko nekog pogura. Mislim sad da ima gomila tih menadžera ili ne menadžera, u smislu ti nalazi tezge, nego menadžer koji ulaže u pevača. Mm-hmm. Kao što je po sistemu Zvezde Granda, takvih ima sad još bar 10 različitih tih nekih ljudi koji prosto ulažu, prepoznaju potencijal u pevaču. Ja sam imao ponude i kad sam ja bio mlada ljudi mi ulože, ja nisam taj tip da bi mogao da... To onda radiš na nekoga, znaš, mm-hmm, to je onda si nečiji maltene, nego kažem, rob, ali znaš, onda se ne pitaš ti. Znači, ti pevaš, tvoj glas, tvoje sve, ali se ti ne pitaš. Pitaš se pola. Ili se ne pitaš stvari uopšte. Gdje ti kaže ideš tu pevaš i to je sa biznis transakcija u redu, ali ja ne bi mogao da budem s te strane, da ja budem, znaš, jer neko uloži u tebe velike pare i ti onda zahvaljujući tome zarađuješ posle neke pare. Da. A taj neko koji uloži isto zarađuje. I to je što se tiče biznis transakcija u redu.
a nekako si ti tu onda subjekat, ne znam kako da objasnim. Ja to nikad nisam mogao da, prosto ja sam takav verovatno ono, karakter da ne bi mogao to da podnesem. Ali ovaj, eto, to je ono da kažem, ako uđeš u pravi tim, to što, na tvoje pitanje, znači ako se nađeš na pravom mjestu i sa pravim ljudima, imaš mnogo veću verovatnoću za neki uspjeh. Ako nisi, može neko da te sputava, da te... Ovaj, ali opet kažem, ni tu nema pomoći. Ti sad, ako neko nije rođen da bude, može i da zna da peva, ali ako nije rođen da bude zvezda, ako nema taj neki X faktor, možda uložiš u njega 200.000 evra, ništa neće desiti. Znaš. Od njega ništa, da. Pa, da. Dobro, danas situacija je malo drugačija. Postoji menadžeri koji se potpisuju na tekstove pesama, pored tekstopisca. Da, dobro. Malo sam ja izašao iz svega toga, ukoncentrisao sam se na taj deo videoprodukcije i to ne volim mnogo da se petljam u to. Ovaj, činjenice da ima svačega, ko znaš čega sve ima što mi ne znamo, nikad nismo čuli, niti ćemo čuti. Da. Ali ovaj, šta znam, gde god ima para, a tu ima mnogo para, da. Ovaj, ima i nekih i tih kriminalnih, da kažem, kriminalnih radi, dela. Da. Radi. Dobro, kad si bio mlad, mislim da li si mlad, ali u tim godinama, u tom periodu težio si ka toj popularnosti koja se i desila, eto, 2006-2007-2008, kad je izdata pesma 2007. Grudi od betona. Da. I dožive se tu neku ekspanziju, te ljudi znaju, te prepoznaju da nosi na osnovne strane, imao se emisije. Da, interesantno je da meni dan danas prepoznaju ljudi, što meni retko kad prija više mi smeta. Znaš, jer ono prosto sad niti... Znaš kako ja gledam, ljudi misle da je popularnost uvek dobra. Nije uvek popularnost dobra. Ti imaš i danas i imao si uvek ultra popularne ljude koji nemaju leba da jedu. Ne mogu da naplati tu popularnost. Šta tebi vredi da si ti popular ako ti to ne naplatiš? Zato počinju da pevaju, recimo, reality zvezde. Mm-hmm. Kako onda naplati sad? Njega vrište kad ga vide na ulici, šta da on kaže, aj platite mi što ste me vidjeli. Ne, kako da naplatiš ti? Znači, moraš da imaš konkretan posao. Najlakši posao jeste da snimiš pesmu, odeš u klub i dođe tamo 1000 ljudi koji želi da te vidi, plati ulaz i ti naplatiš. Znači, to je način da naplatiš popularnost. Tako da, ovaj, meni je to uvek bio cilj. I bio jedan kolega koji je poslije bio popularan i sve, sjećam se, mi smo imali 20 godina, sedimo i pričamo i rekao, šta je tebi cilj, šta je meni cilj? Meni je bio cilj da mogu lepo zaraditi, mogu lepo da živim. Znaš, neki normalni. Meni je cilj, kaže, da kad me vide da kažu enoga onaj. Meni je tad bilo to sa 20 godina, meni nikad mi to nije bio cilj, nikad mi nije imponovalo sad kao da mi je bitno da ja budem popularan. Ne, ali prosto moraš da budeš popularan da bi zarađivao u tom poslu. Ne možeš da si anoniman pevač, a da naplatiš negdje 3000 evra. To ne postoji. I onda juriš popularnost zarad biznisa, a ne zarad nekog svog hira. Znaš, tako da sam uvijek gledao na tu popularnost zarad biznisa, ne da zato što to meni prija. Jel ti prijalo u tom trenutku? Kažem, i sad mi nekad prija. Prija ti kad te zaustavi policajac i sad da li će da te trkeliš, neće pa ja ti si onaj pevač, je, hvala, lepo. Ne možeš kažeti, ti to ne prija. Znaš. Ili ne znam, takve neke stvari ti prijaju, ali ti ne prija mi kad vidim sa 20 metara se deri, kaže eno ga onaj i ne znam, ja trči, možemo slikamo, ne znam, no, svi se okreću, gledaju, taj da mi ne prija recimo uopšte. Znaš. Dobro, ali bio sam sa Minom Kostić koja je u tom trenutku bila popularna, imala je i hitove, imala je iza sebe i album 2, ako se ne veram. Imala, da, i tri. Imala je velike hitove tad. Jeste, ona je bila ultra popularna i generalno sva moja popularnost u to vreme je faktički došla od nje, od dueta sa njom i time što imamo i dete zajedno i sve. Znači, da mogu da kažem, znači, kompletno ta popularnost i uopšte to interesovanje žute štampe i novinara za mene je bilo zbog nje. To je ono prosto logično. Jel ti nekad smeta što si, ja kažem, na neki način obeležen kao bivši partner Mine Kostić? Pa ne smeta. Smeta mi možda ako recimo se piše nešto što je apsolutno nema veze sa njom, vezano je isključivo za mene, a provuku to. Pogotovo sad, a rade to i dan danas. I dan danas izađe tekst i kao bivši muž, koga to više zanima, 15 godina prošlo, mislim. Da. Bukvalno 15 godina prošlo kako smo svi rastali. Samo 15 godina prošlo? Da. Pa Anastasija ima 15, 14 je prošlo. Znači, i koga to sad kao nekog zanima. Znači, da. Tako da, u tom smislu, ne da mi smeta mi glupost tog. Aha. Ko je to napisao, što je tako oslovio? Kao sad ljudi ne znaju ko sam ja, pa znaš, to je jedini način kao da znaju. U ostalom, ko zna, ko ne zna, mislim, meni to veruje. Ništa nije bitno. Da, apsolutno. Kako gledaš sad na ovo što se pisalo o njoj i o njenom partneru? Ne, apsolutno, niti sam čito pratio, meni je bitno da verujem da je to prepumpano, jer ono što bi meni bilo bitno, bilo bi bitno da je moje dete nešto ugroženo, nešto nije bilo ugroženo.
da jeste, tad bi naravno reagovao. Ovako mislim da je to ono. Jesi tu i dalje ono kao i zaštitnički kao bivši muž u svakom smislu? Partner u stvari ne može. Pa ja sam tu kao otac Anastasije prvenstveno. Znači sve što ako je ona ugrožena i to ugrožava moje dete, onda me se tiče naravno u tom smislu, znaš. Mislim, šta kažem, tu sam da nemamo dete, vjerojatno me ne bi interesovalo da li ono ima problem posle 15 godina. Znaš, ali s obzirom da je moje dete živi s njom, kod mene je vikendom, naravno da mi je bitno ako ona ima neki problem, ako moje dete ugroženo, naravno da bi reagovao. Da. Ali mislim da uopšte nije došlo do toga, da je prosto to prenaduvano kao i sve drugo u ovoj žutom štampu. To je bitno, dobro. Da naglasim, ono što je bitno, što ljudi ne znaju, možda nije bitno, ljudi ne znaju da kad snimali spot, ona je bila trudna, grudi betona. Da. I to pa, čak i vi niste znali da... Nije, da, nije se znalo, to je ono, možda bilo mesec. Rana trudnoća, da. I da. Po čemu pamtiš taj period? To su neke lepe stvari. U tom životu rodila se i ćerka i... Pa dobro, jeste verovali vas dvoje u vezu taj drugi, kao vezu, da kažeš, kao neki turbulentni, odnos? Turbulentni deo života kao što je bilo 2002. tako i ta 2008. 2009. ne znam ja, znači... Šta ja znam, bilo je tu naravno puno tih nekih adrenalinskih trenutaka lepih, putuje se, snima se nova pesma, ne znam ja, rodi se dete, sve to, ono, kažem, neki turbulentni deo života koji ono, ima naravno lepih stvari, a naravno bilo i ružnih, mislim, da nije bilo ružnih ne bi se rastali, tako da to je logično, ali opet, kažem, ono što je najlepši svega toga, to je to dete koje ono, obožavaš i kako ne može drugačije razumiješ, tako da to nema. Pevačci, tako čim pevao si u 20 godina, znaš kakav je to posao. Kako si gledao na njenu stranu, na to što ona peva? Tom tad bila je mnogo popularnija od tebe, nastupala je vjerojatno i preko i... Pa nema šta, mislim, Mina je dobar pevač pre svega, imala je ozbiljne hitove. Ozbiljno, da. Imala je meni ono što smeta jeste što je, da kažem, svoju karijeru krenula niz brdo, jer mislim da je mogla da ostane tu gdje je bila. Evo sad, vjerojatno, vidim da ponovo radi dosta, tako da ono, ja njoj želim, opet kažem, zbog Anastasije, ne mogu da želim bilo šta loše. Naravno, da. Želim ono da bude... Nisi takav čovjek, da. Pa ne samo zbog toga, nego prosto ako njoj bude lepo, bit će i detetu lepo. Zašto bi želeo bilo šta loše? Tako da, mislim da ona je mogla da ima mnogo bolju karijeru, da je neke stvari možda drugačije uradila. Eto, sad ćemo, mislim, isto koji i ja, možda sam ja možda nešto drugačije, ali opet kažem, ja na to gledam kao blagoslov, zato što prosto ne bi se našao u tome. Mnogo mi je lepše ovako sada i mislim da nigdje nisam pogrešio da nešto katastrofalno. A kakav si kao otac? Pa sad, to ne mogu ja da ti odgovorim, to moram pitaš moji decu. Jesi strog? Ali, Jel imaš ovaj moment da braniš društvene mreže, gledanje nekih televizija i... Pa imam, ali ne, znaš kako, trudim se da prva stvar, vjerojatno sam, bez obzira što je generacijski jaz uvijek tu prisutan, pogotovo današnje generacije su ono, katastrofa sa tim društvenim mrežama i to, ali se trudim da budem, znači ono, ne može sad moje dete da nema društvene mreže ako svi imaju, ali bio je zabranjen, recimo Anastasija je bio zabranjen TikTok, zato što je okačila nešto što ja smatram da je neprimereno. Opet ona je mlada, gledajući to na društvenim mrežama, mislila da je to okej, nije ništa vidjela loše u tome, a sam ja vidio loše, onda sam je zabranio, nije imala, 3-4 mjeseca nije imala TikTok. Tako da, strog sam kad treba da budem strog. Nisam bespotrebno strog, znaš, nisam sad od onih roditelja, jer šta rade, roditelji zabrane da ima TikTok, onda dete krišu ima TikTok. Znaš, to je totalno pogrešno, onda ne znaš da ima TikTok i ne znaš šta kači. Meni za sad obe ćerke pričaju baš sve i neke stvari koje neko drugo dete ne bi u životu smjelo kaže roditeljima, one to samo pričaju. Što mislim da je ključno za dobro vaspitanje deteta, da može da, ko će da da bolji savjet nego roditelj. Onog trenutka kad se ti zatvrkat, kad prestaneš previše strog, da ona ne smije da ti se obrati za nešto, jer zna da će biti kažnjena nešto, onda kreću problemi, onda ona kreće da razvija, onda pita društvo. Ništa gore nego da pita drugaricu, a ne mamu ili tatu šta treba da radi u nekoj situaciji. Yes, yes. Tako da ja trudim se da zadržimo taj svom starijom, mislim, ona je već sad odrasla osoba, da. Ali ova mala je baš onako, mislim, klinci su, ovo sa što se desilo sa ovim decom koje su se ponapijala, mislim, to je to godište. Na što misliš? Ovo što su završila deca na ispiranju, 20 dece od 15 godina. Nisam to ispratio. 20 dece je završilo na ispiranju od alkohola.
od 15 godina u nekom klubu. Tako da jako je teško tinejdžere danas dopustiti, znači, da ne zatvoriš u kuću, da dozvoliš da može da se kreće normalno, opet da ne ode nekom stran putici. Da. Jesu talentovane za muziku? Čerke su talentovane? Onako, blago talentovane, ali definitivno nijedna i druga ne iskazuju neka posebna interesovanja da se bave tim. Da, dobro, to je možda i bolje. Pogotovo u današnje vrijeme. Ne, ja sam uvijek bio u fazonu, neću ih uopšte forsirati, ako baš neka iskaže da baš to želi. Ali nisu ni nešto sad, da su pretalentovane, možda bih to vuklo. No, čim imaju neki prosječan talent, uopšte nisu sad nešto. Na što si najviše ponosan kada pričamo o celom ovom putu tvom od 97. 8. godine pa do danas? Pa šta, kako ti kažem, ponosan. Ponosan sam možda najviše na to, eto, što sam uspio da ostanem, da kažem, normalan. S obzirom na kakvo je ludo vrijeme, da živim neki normalan život, da imam decu koja su normalna, nisu neki probisveti, da ne znaš, to je nekako ono, ja mislim da je to najbitnije čime čovjek može da kaže, time se ponosim, ono što je tako. Znaš, ne pijem, ne drogiram se, opet kažem, deca mi nisu neki, kažeš, to je nešto s čime možda kažeš, svaka ti čast, jer danas stvarno ne treba nekome ko uspe da ušte izgura, pogotovo kad si u tom svetu i kad se krećeš da ostaneš normalno. Za što nikad nisi imao hrabrosti u životu? Pa ne znam, sad ne. Za sve što mi je bilo bitno sam uvijek imao hrabrosti. Mislim, i ovaj poslovni poduhvat sad koji sam imao, sve je isto na neki način da kažeš hrabrost. Znači, treba se jer si su bili u fazonu gdje sad praviš studio, svjetski rat, treći svjetski rat počinje i ne znam što. Eto, to je recimo Da, malo bio rizik. Hrabro. Pa uvijek je rizik. Znači, šta god. Rizik je bio dati 10-15 hiljada evra, kad radiš za 200 evra uložiš u pesmu. To je rizik. Znači, to je. Tako da sve što mi je bilo, što smatram da je bilo bitno, za to sam uvijek imao hrabrosti. Sad možda ovako, ne znam, ne mogu sjetiti stvarno zašto sam trebao, možda nisam. Dobro. Ono što sam negdje našao podatak da si potpisao peticiju za zabranu reality programa u Srbiji. Pre nekih godinu dana. To sam i zaboravio, da. Je li istinita informacija? Moguće. Moguće da je bilo nešto na Instagramu, nešto pa da sam ušao i potpisao. Kako danas gledaš na to? Ne, na što, to je u stvari bila ta peticija, tačno, to je bilo pre kad je se Ribnikar desio. Mm-hmm. Tačno, sasvim. Prošle godine u maju. Tako je. Pa zato što smatram da je ono definitivno utiče na, mislim, imam ćerku 14-15 godina i ona naravno ne gleda to, ali gleda TikTok gde razni ljudi snimaju koji su oduševljeni. Mislim da je to stvarno otišlo, prvo nije po zakonu više, definitivno, ne poštuje se nikakav zakon kad su reality u pitanju. Ja se sjećam, evo, konkretno reality pre 10 godina. Primer, kako se zove, Đus, je lupio prstenac Milošu Bojaniću i izbačen je zbog toga. To je bilo na Farmi? Tako je. Izbačen je, zato što to je neprimereno. Šta sad rade? I ne budu izbačeni. Mislim, izvedeš bukvalno iz zatvora čoveka, ubicu uvedeš. Znaš, mislim da to apsolutno nije okej za ni za koga, pogotovo za decu da to gledaju. Znaš, apsolutno se ne poštuje. Pre je bilo, ja sećam, ja kad sam išao prvi put za dvor, ali tu ideš kao kod psihijatra, ideš na psihotest. Koji su psihotestovi prošli današnji? Većina, ne svi, ali većina. Koji oni mogu psihotest da prođu da su sposobni, da treba da budu realni? Znači, apsolutno se ne poštuje nikakav zakon. Ne. Zakon postoji s razlogom. Znaš, kad bi se sve to poštovalo, nemam ništa protiv realitija koji su u okviru nekih normalnih vrednosti. Šalo, ovo stvarno je prevršilo ono svako. Da, da, da. I mislim da apsolutno utiče na ja sam čak bio u fazonu da treba TikTok da se zabrani. Znači, ćerka bi mrzela zbog toga da se visira TikTok non stop. Ali sam bio u fazonu zato što je nefiltriran i imaš stvarno sadržaje koji su katastrofa. I sad neko dete tamo 12, 13, 15 godina to gleda. Kad bi njoj palo na pamet da tako nešto postoji, a sad je sve dostupno na klik. Da, da, da. Znaš, mislim da loše utiče prosto na vaspitanje deci. Dobro, ti reality farm, dvor, to je bila strana licenca, to nije bila... Upravo to, zato su oni sad i prešli u svoju licencu da mogu da rade šta hoćeš. Da. I mislim da to nije okej.
Ti si bio u Parovima i jesi to bio poziv od Peconija direktno? Znam da ste se poznavali negdje. Ne. Mislim, pod Peconija znam taj klub koji sam, u kom sam pevao. Od ranije. Taj after, tad je dolazio Peconi, sjećam se. Ali sam volao kad on dođe sa 15 ljudi u uzbeđenje, tad je najmirnije kad on dođe. Zvao me Daniel Đurić, je tad bio nešto u produkciji, on me kontaktirao za... Iskreno, ja tad nisam ni želao da uđem, otac moj me u to isforsirao, kao ne, to ti je super, to se gleda. Znači, pritom nisu gledali, bili Parovi, pre toga niko nije gledao, gledao moj tad Čale. Ali ispostavilo se da to, šta znam, meni ti Parovi doneli su u smislu tom nekom poslu, ja sam tamo ispromovio su tu neku pesmu i ne znam, znači, nekako je, to je posljednji možda reality koji je krenuo malo tom nekom lošom stranom. Dobro, sad se prvi put pojavila neke starlete. Jeste. Prvi koji je krenuo tom nekom, ali je tada još uvijek bio je Bore Jadraljača, bila je... Da, bili su poznati. Toma Panthers, ne znam ko je još bio pevača. Bili su ljudi koji, ja sam tamo otišao da pevam. Otišao sam da promovišem svoje pevanje. Znači nisam... E sad, posle kako je to sve prošlo, to je sad druga priča. Ali meni ti Parovi nisu doneli ništa, da kažem, loše. Čak su mi doneli dobro, eto, ali... Opet, posle tih parova sam rekao, više nikad u životu neću ući i realiti niti bi još. Ili bi otišao u Dominikanu, Survivor? Pa ne. To nije realiti, to je neki takvički. Znam, ne zbog tog što je realiti, ne bi otišao da gladujem. Mislim, ja kad sam gladan, ja mogu da ubijem neko tamo. Znači, da idem da jedem one bube i to, ne, mislim da ne bi, bilo bi mi mnogo naporno fizički. Tamo nekad samo na mlakoj vodi. Pa zato kažem, iz tog razloga ne bi otišao. Inače, mislim, taj realiti je super. Mislim da taj realiti ono... je genijalan. Druga je forma, da. To je forma reality kakva treba postoji. Da. Dobro, došli smo do samo kraja emisije. Prošli smo mnogo tema. Sigurno ima još mnogo toga da se ispriča, da se kaže. Mnogo vremena da već prošlo sad vremena. Da. Mislim da već trajamo sad. Sad vremena. Drago mi što si bio moj gost i što si ovako otvoreno iskreno pričao o mnogim temama. I generalno mislim da si jedan od, pa možda najiskrenijih na estradi. Pa znaš šta, uvijek sam bio, jer stvarno nemam razloga ništa da, vjerojatno nemam razloga ništa krijem i ono prosto pričam kako jeste. Nekad se to nekom svidi, nekom se ne svidi i šta da radim. Nervira me što me nekad potkupaju, skoro su me potkopali, evo ako imao minut vremena, bez veze. Kolega tvoj me pitao nešto vezano za Cecu i Karleušu i onda ja odgovorim iskreno šta mislim i onda to nastane, ono nastaje haos. Sad ja kao ne bih pomenuo to u životu, niti me zanima to, ali ako me već pitaš nešto, odgovorit ću ti onako kako mislim, razumiješ? Tako da eto, neka ta iskrenost bude okej, a nekad može da bude bez veze. Mač sa dve oštrice. Pa da. Često to i odmogne mnogim ljudima u karijeri. Pa sreće, pa ja stvarno ne idem više po emisijama. Ovo je jedini format gdje ono stvarno imaš prostor i vremena da kažeš onako tako neke stvari. I zato u ovakve emisije se odazivam. Više ne idem ni po kakvim emisijama, prosto nemam razloga. Opet ovdje malo mogu da ispričam i o biznisu, i o poslu, i o studiju. A da idem sad negdje kao tamo da glumim ikebanu i to stvarno mi to ne treba. Ja imaš neki plan za budućnost? Pa plan je to taj... Jel bi otvorio još studija na više lokacije? Pa ne više studija, ali prosto je to dalje da se razvija taj posao sa videoprodukcijom i to. Tako da to je za sad ono neki kratkoročni plan. A sad za dugoročno ćemo da vidimo. I ono što je bitno, što cena je pristupačna, koliko sam ja vidio na sajtu? E pa kaveri su, šta je kod mene prednost? Zato što se ja bavim, prvo gledam iz ugla pevača. To je ono što je bitno. Znači ja znam kako je pevač. Ja sam tako napravio da pevačima bude pristupačno prvo finansijski. Znam koliko, kod mene svaki radni pevač koji radi, ne mora da bude zvezda da bi uradio cover. Znači to je neka cifra koju svaki radni pevač može da plati. Jednom samo treba da dođe, u roku od 10 dana je gotov cover kod mene. Znači ne mora da juriš na 100 strana. Imam organizovane muzičare, imam organizovanu audio produkciju, video produkciju, sve na jedno mjesto. Znači to je ono što je kod mene prednost u odnosu na neke druge, da kažem, produkcije koje se bave time. I skoro nam je neko dođe radio u nekoj drugoj produkciji, kaže trajalo mi je 8 mjeseci, nešto kod mene traje 8 dana, na primjer. Znači, tako da eto, to je neka prednost. Zato što znam da muzičari najviše mrze to da moraju 100 puta da na 100 mjesta da idu, da zovu. Kod mene okrenu jedan telefon, kažu mi pesmu i to se završi bukvalno za 10 dana. Eto, to je ono. I opet po nekoj pristupačnoj ceni. I ti si prisutan tu, ti snimaš, tako? Ja, da, ja snimam i vokal, editujem vokal, radim audio produkciju i video produkciju, kompletno snimanje, montažu, sve. Koliko ti trebalo vremena da naučiš sve to? Pa trebalo je, znaš šta, ali ja sam neko koje nije površan, šta god uzme da radi, ja sam se izedukovao u tome. Znači ja
Znači, sad ljudi kaže, vidi ga, ovaj počeo pevaš, sad on kao snima. Ja nisam počeo tako što sam uzeo kameru i kao čačko i iščačko. Ne, nego sam se edukovao, razne tutoriale i bukvalno sad mogu da sedem s nekim koji je završio FDU i da pričam o kameri, kako radi senzor, kako radi, šta je. Znači, izedukovao sam se maksimalno, jer ja ne volim nešto radim površno. Kao što mnogi to radi, onda ne rade kako treba, a pitaju se zašto. Pa ne možeš da se baviš nečim ako to je široka oblast, ozbiljna je oblast. Da. Znaš, tako da s toga tiče sam ono, se izedukovao maksimalno da bi mogao da opravdam to, da to radim kako treba. Dobro, evo poslednje pitanje za kraj. Hoćeš snimiti možda neku pesmu za svoju dušu, onako da izbaciš? A, snimio sam pre ovaj, koliko sad imam, ima možda tri godine, jednu lepu baladu sam izbacio, koja je baš za moju dušu, koju sam ono pisao i muziku i tekst. I iskreno to nikako nije prošlo, zato što ono, niti sam to nešto guro, niti... Nisam ovoj sam. Pa nisam, znaš, ne idem nigde, ni po televizijama. Tako da, bukvalno je za moju dušu. Ja pustim da čujem nekad i to je to. Ali pa nemam namjeru. Neću, pa ne. Snimim ponekad tako neki cover, kad mi se neka pesma svidi, pa ono, prosto, ja i dalje volim. Da. Ne. Ne, snimit ću tuđu neku pesmu, neki cover, kad mi je tako, eto, se svidi neka pesma, pa želim da je onda... A imam mogućnosti, mogu kući da... Interesantna stvar je da, recimo, Peđa Blizanac je to isto, čak nije ni peo pre toga, samo je svirao, tako to znaš. Znam, onda je za vreme korone sedeo u kući i snimao kavere i svaki dan izbacivo. Yes, vidiš šta je napravio čovjek sada. Napunio je MTS dvorana, pet za redom, tako je. A interesantno je da sam ja isto, ja sam za vreme korone sedeo u studiju, bio zatvoren u studiju, tu mi je u kući studiju. Znači, mogu sam ja da snimam svaki dan, sam bio len, ja sam snimio tri kavere i odustao. Tako da, ali opet kažem, definitivno meni je ovaj... Meni nije to interesovanje dalje. Ja ne bih voleo sada da uspem u tom svijetu. Zato i ne jurim to. Tako da. Čekaj, sad kradem još par minuta od emisije. Kada si pisao pesme, bio neki nalet inspiracije pa si napisao pesmu? Pa nisam ja nikad. Ne mogu ja da budem tekstopisac. Znači, moje pisanje tekstova je više previše razmišljanja. Pravi umjetnici tekstopisci, njima tekst izađe negdje iz duha. Moje je to meri, pa seci, pa preprljaj. Definitivno ne, mislim da sam talentovan za to, vjerojatno bi to radio. Znači, moje pisanje tekstova je više onako, da kažem, na silu, neki dar. Jesi tešak za saradnju? Ne, apsolutno. Ono, baš što toga tiče, ja mislim da su retki ljudi. Znaš, kad me neko kaže 5 dana, neko mene za 5 dana nešto gotovo. Ili ako kažemo, vidimo se tad i tad, to je tad i tad, nikad životno nisam. Tako da, apsolutno mislim da pogotovo u tom svijetu, kako ljudi inače funkcionišu, ja mislim da je sa mnom ovo je baš lako sarađivati. Nekad sam čuo da je Adil jako težak sa saradnjom, a znam da ti je on prijatelj. Pa jesni, mi smo kućni prijatelji. Pa znaš kako, težak za saradnju u smislu, znaš što je to problem? Perfekcionista. Velika odgovornost, da. Ti napraviš neku karijeru. Adil je jedan od tih, recimo, koji je uspio da drži, ono što sam ti pričao, normalan život od pevača, da nije krenuo nekim stramputicama i ne znam ni ja, da živi porodičan život, normalan, a da se bavi pevanjem. I on ima veliku odgovornost. Znači, on kad treba nešto snimi, znaš, on je perfekcionista do zadnjih detalja zato što se plaši da nešto neće uraditi kako treba, da neće baciti u vodu sve što radi zadnjih 20 godina. Znaš. Tako da u tom smislu, ako težak, da. Znači, kod njega ne može da promakne. Znači, ako je uzdah jedan je od pevog knjiga kako treba, on mora se ispravi, inače neće da izlazi pesma. Tako da to je... Zašto ga nema u medijima? Pa on je... On se ne voli. Potpuno si povukao. Čak i kad su neki događaji, on ne želi da daje izjave. Ne voli, on je prosto takav od samog početka i ja to poštujem, iskreno, to je... Možda je pametnije bilo sam ja tako radio, ne da sam trčao na svaki poziv žute štampe i davao izjave. Tako da smatram da je to apsolutno, njemu to ne treba. To je upravo ono što nekome treba, žuta štampa i popularnost da bi mogao da radi, njemu ne treba, apsolutno. On je jako talentovan, da. Zašto bi to radio? On puni klubove pesmama, ne natpisima žute štampe. Da, dobro. Dobro, hvala ti puno na ovom razgovoru. Bilo mi se vrlo drago što si moj gost i evo što sam si rekao ne pojavljuješ se često, tačnije ne pojavljuješ se uopšte u medijima, ali hvala ti što si bio ovako iskreno otvoren. Hvala tebi još jednom.